jedan telefonski poziv bio je dovoljan da krenemo na ovaj put. Kaže glas sa druge strane žice. Ljudi ovde imaju veliki problem. Pale se stvari u kući iz čista mira, lete šolje po sobi, igraju lopate u podrumu, a nešto neobjašnjivo ušlo je u devojčicu. Slušam i ne verujem rođenim ušima. Ovo je put koji iz Niša preko Doljevca, zatim Crnatova, Dubova i Zlate vodi za Žitni potok. Sumurno, decembarsko popodne i veče, sumurno, bez obzira što je za nekoliko dana nova godina i što se svi mi radujemo novoj godini, nekim ljudima nimalo nije do radosti. Dešavaju se neke neobjašnjive stvari. Za njih nema sna. Idemo da vidimo šta se to tamo dešava, ali s obzirom na to da smo čuli vrlo jezivu priču, na ovaj put nismo pošli bez osvećene vodice, krsta koji nosimo oko vrata i naravno belog luka. Da li je Sava Savanović dobio svog naslednika? Sve je sada jasno. Do Žitnog potoka ostalo je još par kilometara. Uzbuđenje raste. Ovog popodneva sablasno izgleda Žitni potok. Nigde žive duše. Na izlazu iz sela, na vrhu brda, jedna silueta. To je on. Čeka nas. Dobar dan, ja sam Boban. Ja sam Žika. Pa slušaj da vam kažem. Taj čovek to dosađuje, prijatelja dosađuje od juna meseca. Tog čoveka niko nije video, niko sem njegove 14-godišnje kćerke Anđele. Anđela kaže, razgovara sa njim, budi je iz sna, zapitkuje, čak i preti. Dosađa mi taj čovek deti, matatira mi deti i dosađa. A samo ga ona vidi? Samo ga ona vidi, niko više, i priča sa s njime kao sad sa tobom. I čujemo kako lupa, kako lupa. I čujemo kako lupa i oče kaže, ću te upalim tatka, tebe, kuću, sad izgore, te kaže, komplet, predi nam. Nema sna, nema, kako bih rekao, nema budućnosti za ovu porodicu. Znači jednostavno, niko ništa ne vidi, ko pali i ko radi te stvari sa Anđelom. Znači on bukvalno i ulazi u Anđelu i Anđela dobije neki muški glas. Pa deluje da to nije prirodno, neobjašnjivo. Pa da sam ja na nekom drugom mjestu, nikada bih, ne bih krenuo. Da nisu ovo prijatelji, da nisu. To mi je vrata strica. Aha, Bobi. Da, naravno. Znači, ovo je čista katastrofa zato što čovjek ništa ne vidi, a čuje i prosto ne znamo kako da ispunimo tom čovjeku želju, da vidimo šta on hoće da bi on nas ostavio na miru. I vi ste u čudu? Čudo neviđeno. Ovo je porodična kuća Jovanović iz Žitnog potoka. Za njih posljednjih mesec dana nema sna. Boje se mraka. Tada počinje strepnja i strah koja traje do ranih jutarnjih sati. Dešavaju se čudne stvari. Dešava se požar iz ničega. Odjednom, bukvalno, usred bela dana. Imao sam požari ogromni. Sve što sam imao, sve mi živo izgorelo. Evo, ići ću da vam pokažem šta mi izgorelo. Ja sam juče, nisam trebao možda to da krećim, da sredim, ali morao sam da krećim. Treba sad da spremim neku večeru, tako mi rekli, da koljem kurbana, da spasim decu sad u subotu. Mesec dana? Mesec dana. Nešto neobjašnjivo? Neobjašnjivo. To se nikad nije dešalo? Nikad nije se to desilo, gospodine. Znači, to je sve izgorelo. To je samo cebe, kažeš? Da. Znači, niko živo unutra nije bio. Mi smo bili tu, znači, bilo je 3:30 preko dana. Evo. U sred bela dana. To je nov regal. Pred mjesec i po dana. A gde je krenula vatra? Tu unutra. U posteljine. U posteljine. To je buknulo, ja jedva sam ugasio. I kuća mi se, to je bio garež u kuću. Ja sam juče krećio, sve srednjico, vidite, sve krećeno. Samo od sebe iznutra planulo. Da. I malo smo prekrećili unutra, je bilo ludnice. Nisam verovao. Nikad u životu ne bi verovao, ali ovo samo od sebe da se zapali, to ne znam, ne mogu da verovao. Ja sam tamo seo, ručali smo, tek vidimo vamo u drugo odalenje plame, dim.
Ja uzmem kofu, imam sad vodu u kuću, u kofu sam uzem i počeo sam da gasim. Kako gasim, tako više gori, više plame. I trčali su komšije, rodbine, familija i gasili smo taj požar. To jedan jedini slučaj ili više paljevine je bilo? Pa bila je, ovo je tri, četiri paljevine bilo. I samo od sebe plane? Samo sebe. Pa stani, je li ima neki vatra, neki ogar? Vatra, naravno da vatra. A dobro, je li ložite peć neku tu? Ne. Imam peć, ali nismo ložili peć. Ništa nije ložena. Samo od sebe? Samo od sebe, da. Instalacije, struje, ništa? Ne, instalacija nije, to je bilo... Sve izgoreno, samo jedina Sveta Bogorodica, znači ikona, ostala je čitava na zidu, ovo ostalo je sve izgoreno. Evo, gde je to bilo? To je bilo tu. Ovde su bili ti stvari. Tu? Ovde. Pa tu nema struje, instalacije. Nema, evo, instalacija, gde je, brate? Evo, gde je instalacija, vidite gde je. Tu, Bobane, nema struje nikakve. Tu nikakva struja, ništa nije, vidite samo to ništa, to sam juče krećio, pet puta sam krećio. Ručali smo, to je bilo oko 4 sata popodne. Pomažu komšije, vidimo da... Pomažu, dolaze ovde ceo noć, kad je bio požar, pomogli su mi, gasili smo svi, trčali su, to je bio veliki dim, velika vatra. Ne znam, znači nema objašnjenja, najgore što čovjek ništa ne vidi, a pali se. Znači moja čovjek ništa ne vidi. Sedimo u tu sobi, a ona tamo već gori, a nema niko živ. I šta čovjek da misli kad sve ovo čuje? Nema nikakve dileme. Ovi ljudi imaju veliki problem. Ne postoje vrata na koje Boban nije zakucao, zatražio pomoć. Policiji sam se žalio, došla, videla policija, ne veruje mi. Bio sam danas u socijal da uzmem neki pomoć, da mi da trenutni pomoć. Daću će mi neki malo kasnije, ne može sad da mi daju. Malo pre sam došao iz Prokuplja. I... Jeste osvetili kuću? Jesu dolazili da, sveštenici? Da, došao je pop iz Židoređa, osvetio je kuću sve kako treba, ali opet kaže da ima neka jača sila. I znači, niko nije verovao. Ja da sam negde na nekom drugom mestu ne bi verovao. Ali tu sam svako veče i verujem. Znači, 1000% je neka veća sila u pitanju. Pričam ženi kao sad vama, ona kaže, on bio sam. Žena se čudi. Kaže, to nije moguće. Ko je zapravo taj nevidljivi čovek koji dosađuje anđeli? To je mlada osoba, oko 20 godine, lep, lepuškas čovek, tašnicu nosi, farmerke, obučen, fes i drugo ne znam šta da vam kaže. Dosađuje mi dete, preti za dete, ću vas zapalim, kaže, tebe prvo ću da zapalim, posle tatka i familiju komplet. Ti ga vidiš, je li tako? Vidim. Šta ti on kaže? Pa, smeje se, plače, pali, pleti. Kako ga vidiš, u snu ili ovako? Ovako, ceo ga vidim. Kad si ga prvi put videla? Pa, prvi put ga videla pre 20 dana. Da. Toliko, 20 dana. I od tada je svaki dan dolazi ili ne? Svaki dan. Svaki dan. Je li bio danas? Ne. Ona je sad uplašena i ne smemo u školu da idemo, ona je išla u školu, on ju terao preko prozora da skače. I mene su zvali taj dan hitno, učitelji, ja sam išao dole, učitelj mi se žalio, kaže, mnogo dobra devojčica i lepo i sve, a hoće, kaže, kroz prozor da skoči. Mlad, visok, lep čovjek. Dok se kupa, on je gleda. On je bije me. Ispunjavali ste mu i želje? Pa, tražio veselje, pravio sam mu veselje. Bili su ovde trubači, bila familija, igrao sa dete. Njoj se noge bukvalno ono, u kočine, kao invalid, znači ne može da hoda po 2-3 sata, po ceo dan. Anđelina majka Olivera tvrdi da misteriozni lik ima mogućnost transformacije, što ovu priču čini još uzbudljivijom. Njen otac, dve osobe se pravi i ona ne zna ko je pravi. Pravi se on. Pravi se mi ga ne vidimo. Pravi se u mene. Da se pravi, u tebe. Mi smo odveli Anđelu kod lekara, kod psihijatru Prokuplju. Ona je zdrava, znači kompletno, znači zdrava, ništa je ne fali, znači dete je zdravo, pravo, sve. Bila na psihijatrijskim ispitivanjima i psihijatri kažu sve je u redu. Dolazili su mnogi i policija, nemaju objašnjenje. Dolazio i sveštenik, osveštao kuću, ni on nema objašnjenje. Desilo se čak, gotovo neverovatna situacija, da dok su sedeli u sobi, jedna šolja sama od sebe poleti i razbija ovo staklo. Jer vidio to neko? Videli smo. Znači, ova šoljica je poletela ovako i razbila. Da. Sama od sebe? Sama. Sama od sebe? Sama. Bili ste u sobi? Da, ve, tu smo gledali. I lopatu, znaš kako je lopata je u šuput, kako je igrala levo od desno. Ja kad sam vidio, ja sam poludo. I lupa noći čujemo. Znači, meni je život se skratio za 10 godina. Znači, noći lupa, znači to svi čujemo. Ne vidimo, ali čujemo. Ja kad sam vidio lopatu ovako mrda levo i desno, meni se život skratio 10 godina, ako nije više. Ali 10 godine sigurno. Meni kosao se ovako podigla na gore kad sam jako. Lično s mojim očima sam vidio.
Gasim u šupu požar sa skofom i vidim lopata kako ovako igra. Gospođa Olivera otkriva još neke zanimljive detalje. Problem je, kaže, povezan sa njihovom starijom ćerkom. Njena priča zvuči kao naučna fantastika. Ali ova ćerka mi je najkritična, ova ovde što sedi. On ima dvoje dece male i nju su isterali. Vatra potiče iz nje. Ona samo što se uvati za kvaku, ono gori. Vati se za sto gori. U bolnicu po njoj je bilo porodilište. Porodile se u peškiri, sve je zapalio u bolnicu u Leskovo. Njihova kuća dole u Leskovo, gde mi je ćerka udata. Komplet. Komplet, sve. Sve izgorelo. Sve. Pili su vatrogasci. Dvospratna kuća, sve izgorelo. Ja sam bio neki. I to sad to nije bilo. Ja imam 40 godine, to nije bilo. Da priča bude još dramatičnija, u samom žitom potoku od jednog meštanina slušamo priču koja kaže da razloge ove neobjašnjive pojave treba tražiti u neka ranija vremena. Postoji, ima nečega, znači, kažu ljudi, ali ja to ne znam, da je to nekada na tom mestu, da je dete rođeno, sa kranja to, mislim, žena poturila šta je, kako je, ja to ne znam, ali kažu da ljudi nešto ima. I šta reći ovim ljudima? Teško je i autor ove priče da u sve ovo poveruje. Teško je i većini koja sve ovo gleda. Tokom večeri, tišina i samo tišina. Da. I strepnje i strah. I šta reći, ne pamtim da sam u poslednjih 10 godina video preplašenije ljude. Rekao je, u 12 noću ne samo da bude u napolju, jer će ubiti nekog. U 12, tačno u 12. I ne izlazi si iz kuće? Ne. U lavo. Od 5 do 12 do 12 i 10. Nik, pogotovo ja, Boban, ne smijem uoštiti izađe. Znači, ovo nije laž, ovo je 100% da čistina. I nije neka zebanci u pitanju. Ma kaki laž, me, mi smo poludeli, bre, cela familija, bre, to je bila ludica, bre. Plakali smo i sve smo radili. Šta da kažem? Se desilo to nekad u vaš nikad vek? Nikad u životu. Nikad ništa vod. Slično niste ni čuli? Ništa. Ništa vodosag nismo čuli nikako. Pa u što sumnjete? Pa šta znam. Crna magija. Je li je magija, ne znam šta. Bobane, ne sumnjete u vampire? Ne. U đavola ne? Ne. Već? Samo poslato neka sila poslata, crna magija, koja što ne može da uništimo. Idemo napolje, idemo, gledamo, ne može nikako da ga vidimo. Znači, nevidljiv. A čujemo? A čujemo kako trupče, kako ide. I pali? I pali. I drugo, ne znam šta vam kaže. Pitali su i nas za pomoć. I umesto kurtoaznih reči utehe i neiskrenog saosećanja, ovim ljudima koji bez sumnje žive u strahu, predložio sam nešto sasvim konkretno. Ljudi, šta da vam kažem? Zainat njemu, večeras od 5 do 12, do 12 i koliko, 10, kaže, se ne izlazi. Zainat njemu, izađite ovde i pokažite mu da se ne bojite. Eto, i ja sam siguran, ali sam 100% siguran da i posle naše priče na televiziji i posle svega što ste uradili, da smo ove noći, ove večeri završili sa tim. Ja to u to verujem. Eto tako. Želim vam laku noć. Posle ovog snimanja nisu nam se javili. Verujemo da je onaj misteriozni lik zauvek išeto iz njihovih života i da je njihov problem sada prošlost.